a to zvuči drugačije, što se sad rekao. Šta, 1, 10, 4, 1. Šta? Ajde, pre. Ajde. Da? Čučnjem, čučnjem. Beš. Zašto? Beš. Ne se se ljubi. Potpuno. Znam da me to golica. Čekaj, nemoj, sam plašen da ti ne peče. Znam da me to golica. Za ti? Šta? Sviđaš mi se mnogo. Svarno? Ne znam, ne vidim šta je ovo tu. Si živ? Zašto da mu dam? Ma ja nisam njegov. Napušava grip. Njega lomi temperatura. Ma dobro. Ne vidim ja, tebi svi imaju temperaturu. Mislim, ima sigurno temperaturu. Pa. Pa ima, brate, ima 37. 75, 6, ono najgore. Čuti, ta mala je... Da. A, noga u ostavi. Šta radiš to, bre? Bole me klinici. Klinici? Dobro, ajte. Šta nam ti, bre? Plašću ti, ne slatki. Dostavit ću. Ne? Ne dostavit ću. Šta? Ne. Mi to raskidamo možda? Ne. Evo. Pa je malo, ne dosta. Da. Neće, neće samo. Hvala. Aha. Vidjet ćemo. I ja sam. Moje? I ja se, ako nadam. I? Pa ja se nadam da ćeš vidjeti. Pa vidjet ću sad. Revidjet ću. Ćao. Šta je, ljubav? Radim se da legnem ili nešto da uradim. Ili? Nešto da uradim. Uradite nešto.